E, sa nama je čovek koji te kako poznat po beogradskim klubovima. Sigurno sam svi oni koji su izlazili. Nemoguće je da se nisu zadesili, bar na jednoj svirci. Ja imam i ja svoje iskustvo sa njim. A mi imamo fantastičan povod jer je objavio pre nekoliko dana novu pesmu koja se zove Sve mi tuguješ. Čućemo je na samom kraju ovog razgovora, ali pre toga predstavljamo vam Igora Simića. Igore, dobar dan. Dan. Dobar dan, Igore. Dobrodošao. Bolje vas našao. Kako si? Fantastično. Kako si zadovoljan sa prvim reakcijama? Prošlo je samo nekoliko dana. Reakcije su sjajne i stižu stvarno pohvale sa svih strana i od kolega i od fanova i jako sam zadovoljan kako je pesma prihvaćena. Kako se vama čini? Meni se dopada pesma i ništa manje nisam ni očekivala, moram da priznam. Ali ne sećam se da smo prošli put spominjali kada si bio ovde kod mene u magazinu da radiš na nečemu. Pa sećaš se da nisam hteo ništa da otkrivam. A o tome ti pričam, vrlo si bio tajanstven. Pa mora tako, mora da se čuva do samog kraja i onda kad se predstavi ljudima... Da se nešto ne izjalovi, jel zbog toga? Tako je, pa ja sam jedan od tih. Ti si jedan od tih. Ja sam jedan od tih. Ti si jedan od onih koji uspeva, Boga mi, u ovom sumornom vremenu, muzičkom tržištu, da ipak radio malo razveseli drugačijim nekim notama i nekakvim fuzijama koje imaju dodira sa popom, komercijalom, ali onako na jedan jako, jako lep način, nešto što se jako sluša i meni se dopada to što slušam na radio stanicama. Hvala. Mislim da je imperativ dana zaista kada pesma dođe do radija, radio stanica. Nekako meni se, možda je to samo moj doživljaj, ne znači da je to sad mnogo teško, ali je onako kao faktor iznenađenja čuti neku pesmu na radiju i dalje mene barem radi. Pa nije jednostavno svakako. Nije jednostavno, znam. Ali da, pa ima ljudi koji slušaju radio, koji vole radio stanica, radio programa, a ima ljudi kojima to apsolutno nije bitno. Aha, i nisam znao. Pa ima nas raznih. Ja volim radio kao instituciju i jako mi je drago što su sve moje pesme našle put na svim radiostanicama u regionu. Tako da, hvala ti. A umem ja i da razveselim i da rasplačem. Tako je. Lep neki doživljaj muzički. Tako bih okarakterisala taj neki pravac. To je apsolutni pop, ja bih rekla. Tako je. Ali ja bih onako, jedno osveženje. Ne, pa ja mislim da je jako bitno da neko ko stvara muziku sebe stavlja u razne uloge, da se pomera iz zone komfora, da jedino tako se u stvari stvaraju neke drugačije i nove stvari. Tako je. A koliko to negde preporučljivo na našem tržištu? Jer pop muzika, priznaćeš, je... Slažem se. Slažem se s tobom. Negde zapostavljena. Pop muzika je danas prilično alternativa. Tako se zove danas, pop je alternativa. Pa ne, to je moj doživljaj. To je moj doživljaj, da. Ali dobro, to ne znači da ne treba da stvaramo pop muziku. Mislim, to ne znači da ću ja sad da prestanem da radim to što radim. To sam ja. Jednostavno, tako je. Ja ću da predstavim deo sebe ljudima, a ako se njima to dopadne, imamo win-win situaciju. Ali mnogi kalkulišu. Znaš, mnogi bi na tvojom mestu rekli, ok, ovo je komercijalno, ovo fantastično prolazi na svirkama, ovde ću uzeti odličan bakšiš. Nema veze što ja to kod kuće neću pustiti ili neću slušati takvu radiostanicu, ali ću otpevati da se prilagodim ljudima. Pa znaš kako, ja mislim da je jako bitno, bar je to moje viđenje, jako bitno u ovom poslu da iskreno radiš to što radiš. Ja zaista dam deo sebe kroz pesmu. Ne želim da pravim kompromise u tom smislu. Nadam se samo da će se pojaviti ta grupa ljudi koja će to da prihvati, koja će to da razume. Ali ne mogu na uštrb nečega da menjam sebe u tom nekom smislu, jer to onda nisam ja. Ali ja baš mislim da se, ok, možda nije toliko zastupljeno u televizijskom smislu, ali možda slažem se da ima manje rock mesta i da su neki možda i zatvorena mesta gde i sve to stoji. Ali ima ljudi koji to vole da slušaju. Naravno da ima, tako je. I to je ono što ti i radiš između ostalog neki pop rock, ali ima toliko tvojih kolega i toliko nas koji obožavamo da izlazimo i da slušamo prave rock svirke i da posećujemo ta mesta i možda samo u medijskom smislu to nije
propraćeno. Tako je, tako je. Ali ima, ima. Znači, čim ti i snimaš to, sigurno da ima reakcije tih ljudi. Ne, ne, jasno, jasno, ne, naravno da ima. Sigurno je isplativije, apsolutno, ali ima ljudi. Ja samo kažem da ne mogu da pravim kompromis sa sobom. Jasno. Jer ti to nisi, da, to smo shvatili. Ali evo, u prethodnim danima je i bilo medijski ispraćeno, jer smo pratili izbor za pesmu za Euroviziju. Kako ti komentarišeš ovogodišnje takmičenje? Prošle godine si učestvovao, pa se sad ove godine pojavio neki drugi Igor Simić. Šta se to dogodilo? Koji Igor Simić? Slično ima i prezime, možda nije Simić, ali neko se pojavio. Znam da si komentarisao na društvenim mrežama da to nisi ti. Pa ne znam da je bio neki Igor Simić. Jeste bilo nekoliko Igora, to sam primetio, ali ne znam im prezime. Imaju neke čudne pseudonime, što je okej. Znaš kako komentarišem? Mislim, jako mi se dopada što se na tom festivalu ljudi okreću nekom alternativnijem zvuku. To mi se jako dopada. Mislim da alternativa u Srbiji definitivno u zapećku i da je ono što fali. Fali kulturi ove zemlje. Tako da to može biti samo dobro. Ono s čim ja imam problem vezano za pesmu za Euroviziju ove godine je što ima malo pesama. Ima dosta dobrih fora, ima dosta dobrog zvuka, ali nema dosta pesama. Sve je neki onako huk i kao dobar zvuk i to je to. Kada sam prvi put čuo Luke Blacka, pobedničku pesmu, ja sam bio oduševljen kad je krenula pesma i onda od jednog trenutka samo nisam mogao više da je slušam, zato što je falilo pesme. Ima poruku, okej, ima, ali ne može na pesmi za Euroviziju da se gleda samo da li neko ima poruku. Ne može samo poruka, mora da bude i pesma. A koja je poruka po tvojom mišljenju? Kako si ti protumačio tu pesmu? Samo mi se spala. Pa, prilično je očigledno, kao učmalost ljudi, kao probudite se i tako dalje. Mislim, nisam se mnogo ni baktao oko toga da vidim šta je poruka. Kada je krenula pesma, ja sam bio u fazonu konačno i onda samo od jednog trenutka ništa. Ko bi bio po tvom izboru? Šaj. Stefan Šaj. Stefan Šaj. Pa da, nekako su podeljena mišljenja sad, ali kao i obično, neki su oduševljeni predstavnikom, našim predstavnikom na Euroviziji, neki nisu. Kako bi ti rekao, ne sviđa ti se? Ne, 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 daleko od toga da mi se ne sviđa. Kao što rekoh, kad je krenula pesma, jako, jako sam bio uzbuđen. Znači, do prvog minuta ti je bilo okej. Ne, ne, kada sam ukapirao da nema pesme, onda nisam bio okej s tim. Mislim, nisam bio okej s tim. Dobro, da. Nije nešto što ću da pustim sebi, da slušam. Jednostavno tako je. To je ono što je problem. Znači, fali nam više pesama na tom festivalu koje ćemo da pustimo, da slušamo i van tog festivala. Bar ja to tako vidim. Možda to ne treba tako. Možda ja grešim. Kao što rekao, kad je krenula pesma, mislim, ja sam odrastao na tom zvuku. Mene ta muzika, taj žanr je mene oblikovao kao ličnost. Ali mora da ima i pesme. Vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno, shvatili smo. A kako je sad, ok, ajde, takmičio si se prošle godine, evo mediji objavljuju zapravo koliko to košta. Samo jedan scenski nastup da može da dosegne do 6.000, 7.000 evra. Od 5 do 10 je košto, recimo, Zejna je govorila, o tome nije se još sabrala, ali ljudi uopšte ne znaju da sve vi kao izvođači zaista se zaduženi, ne samo koreografija, ne samo šta ćete da obučete, već i ti svi efekti koji su propratni deo. To je jako, jako i skupo. I sada kada staviš na tacnu, na vagu, kako god se to kaže već, šta si ti dobio tog festivala, osim iskustva? Šta sam dobio od festivala? Pa znaš kako, ja ne gledam to tako. Si dobio dovoljno medijske pažnje da ti se zavrti pesma, u tom smislu? Da i ne. Sve zavisi od pesme. Ono što... Moram da se nadovežem na to što si rekla. Ti kao umetnik ne možeš da gledaš na taj način.
ako imaš nešto i želiš da kažeš, ti ćeš to uraditi koliko god to košta. I ne možeš da očekuješ da će sve to da ti se vrati. Znači, to sve je rizik. Ja kada sam izašao sa Ples za rastanak, ja sam jasno imao koncept kakav želim. I onda sam imao onaj moment gde sam svetlo u mraku i koreografiju i tako dalje i tako dalje. Pa je bilo tu i problema. Nismo imali te UV lampe, pa smo morali da uvozimo UV lampe. Pa, ali, stvarno? Da, ali to je... Ja sam želeo da to tako bude. Mi smo se skupili UV Dance i ja i onda smo napravili taj koncept i ja sam morao to da izguram. Ma jasno kao dan, naravno. To je bila tvoja vizija i... Tako je, to je naša vizija i mi smo to izgurali po svaku cenu. Kasnije za to nisam ja. Ja sam ovaj... Tu je bilo malo i nekog protesta mog. Sećaš se da nisam hteo da ti pričam mnogo o tome. Sećam se da nisi bio nešto zadovoljan, ali si bio diplomata kao što vrlo često umeš da budeš. Jednostavno, ja sa tom pesmom nisam želeo da budem na tom festivalu. Ja sam toj pesmi namenio nešto drugo. Ona je trebala da bude moj singl koji je bio najavni singl, noseći singl albuma koji se zove To nisam ja. Međutim, moj izdavač u tom trenutku rešio da je pravi potez da se ona nađe tamo. I ostalo je istorija. Da si se ti pitao, ne bi bilo tako? Ne. Išli bi tamo sa drugom pesmom, To nisam ja bi bilo ispromovisana potpuno drugačije, imala bi svoj spot, ne bi trajala 3 minuta i tako dalje, i tako dalje. I možete vidjeti, ja sam tamo bio prilično po službenoj dužnosti. Sarađuješ i dalje s istim... Producentom ili... Izdavačem. Izdavačem, izvini. Trenutno ne. Dakle, to je bila okosnica da se neke stvari reše ili... Pa, recimo da je bila neka prelomna tačka. Da. Hoćemo to opet videti na... Na pesmi za Euroviziju? Da. Što da ne, nisam isključiv po tom pitanju, s tim što trenutno to mi nije mi na putu. Pa ima vremena, tek sledeće godine. Tek smo izabrali ko će nas predstavljati u Liverpoolu, ali dobro, nije loše ni razmišljati u nekoj perspektivi. Dobro, njemu je blizu, on samo tamo. Dobro, što se tiče nekog tog repertoara sada koji je tvoj, trenutno, šta se tu sve nalazi? Se nalazi taj neki folk? Folk? Pa ne. Uopšte ne. Ne nalazi se folk na repertoaru. Ono što se nalazi... Pa znaš kako? Ja volim da zapevam neku kafansku pesmu. Dobro, bravo. Onako neki kafanski hit. Šta je to? Ali samo da nije ponoć, molim te, svi samo to pevaju. Pa ne, ja volim da otpevam nešto od Jay-a. Bravo. Volim da otpevam... Se desi tako na svirka? Ne znam sad kako ide, ne znam gde si sada sve. Pa znaš kako? Ja nemam neki šablon po kom radim. Naprimjer, kada pevam za ljude... Ja se trudim da osetim njihovu energiju, na što oni reaguju. I onda kad ih nađem, onda tako i ređam sljedeću pesmu. I onda može da se desi svašta. Sve zavisi od tog trenutka kako ja vidim da oni, kako ja prepoznam njihovu emociju. Prosto. Malo pre si rekao da vrlo često se dogodi da ljude naravno i razveseliš, ali i rasplačeš sa druge strane. I to se dešava, da. Da li postoji neki dobar recept, odnosno pesma, sa kojom uspeš da rasplačeš ljude? Da, i kako da ne. Na šta plaču? I sad me po tebi poznaju, na primer... Izvini, ali ovo mi izgleda kao, e sad pevam, e sad ću malo da ih rasplačem. Ne, to se dešava. Pa dešava se i to, da. Idemo sad, malo ćete da plačete, pa ćete malo da igrate. Dešava se. Ma ljubav je čudo, znaš, kad se neko pronađe u pesmi. To nisam ja, na primjer, isto reaguju na tu pesmu. Isto i to ih pogodi. Ima raznih pesama. Ima raznih. Ljudi reaguju na različite načine. Po folderima, šta ti treba, šta osjetim da njima. Sad ću da ih raspačem. Previše ste mi veseli. Ne, previše ste mi veseli. Ne, sada ćete da plačete. Pa dobro, ne.
razmena emocija na svirkama je ono što je... Ma naravno, to je najbitnije i ti si dugo u tom poslu i odlično, odlično ti već znaš kako da osjetiš trenutak, to nema priče. Pa tako deluje, da. Da. Jedva čekam da budem na toj svirci gdje će on to da me rasplače. Ja ću kreće. Ja znam ti foru, Igore, ništa od toga. Dobro, ja ću da se suzdržim. Dobro, možda je prerano pitati za neke nove projekte i možda ćeš i ti biti diplomata ponovo. Probaj. Ali da li nakon ove numere sve mi duguješ? Ne mogu ništa da ti otkrijem. Da li nakon ove numere sve mi duguješ? Pripremaš još nešto? Naravno. Pripremam još mnogo toga. Neki moj plan je da već za nekih otprilike mjeseci po dva izađe moj novi singl. Nakon toga vratno ću imati još jedan singl i onda album, ako se Bravo. Ide po planu. Hoćeš uspjeti da ga nazoveš onako kako si želeo, to nisam ja? Uspjeću u mnogo tome sada. Pratit ćemo onda, iako se mnogi danas ne odlučuju na izdavanje albuma. Ali vidimo da ti ne pripadaš većini. Tako je. Pa ne, ja to tako kao vidim. Kao onoj manjini. To je neki moj put koji ja vidim i tako mora da bude. Mora da bude pod mojim uslovima. Da ima različito, da imamo izbor. Tako je, najbitnije. Hvala ti najlepše što si bio u magazinu. Hvala, Igore. I preostalo nam je dovoljno vremena da poslušamo sve mi dugoš. Hajde. Hvala najlepše, Igore.